Ja sam Marko Pavlović, učesnik ovog maratona. Nas 16 smo na biciklima. Završena je prva etapa danas. Zanimljivo je da imamo i dve devojke koje se bave skokovima u vodu, u karavanu samom. Jedna devojka i takmičila se prošle nedelje ovde u Užicu na skokovima sa železničkog mosta. I ona je na biciklu. Ima jednu devojku iz Amerike koja ne vozi, koja je pomagač, ali skače, takmičići se u Mostaru sa Starog mosta. Tako da smo napravili jednu mnogo lepu, kompaktnu ekipu, nemamo nikakve probleme, nadamo se da nećemo imati i moram da se zahvalim gradu Užicu, domaćinima našim današnjim, da kažem hvala i nadamo se da ćemo da nastavimo tu saradnju. Ko su članovi ove ekipe? Članovi ekipa je onako šarenolika, da kažem, imamo od rekreativaca do takmičara, imamo recimo momka koji je bio na Paraolimpijskim igrama u Londonu 2012. godine, imamo momka koji je evropski prvak u paratriatlonu, svetski vice šampion u paratriatlonu, tako da imamo od rekreativaca do ozbiljnih profesionalaca u ekipi, ali opet nebitno, to je sve sekundarno, najvažnije je da je to jedna dobra ekipa, kompaktna i da smo svi zajedno i da prenosimo